u ovo selo dobrih i vrednih domaćina. Naša ekipa je stigla po kišnom i vetrovitom danu. I to pravo u domaćinstvo Zorana Živanovića. Zoran ovde nije najveći proizvođač jagoda, ali po mnogo čemu prednjači i u tehnologiji i u razmišljenju. Te smo upravo iz tih razloga prvo došli baš kod njega. Pocerina je već decenijama poznata kao poljoprivredni kraj u kome se uberu prve zrele jagode ili maline u čitavoj Srbiji, i to na otvorenom. A povrtari iz Vranjske, pa i naš domaćin, okrenuli su se plasteničkoj proizvodnji ovog voća koje je naravno skuplja, te je naše prvo pitanje zašto se ovde dodatno ulaže u ovu proizvodnju. Ljudi su se okrenuli jagodi iz jednog prostog razloga, jer jednostavno ovo zemljište, ovaj teren je izuzetno pogodan za uzgoj jagode. Ovo je blago ilovasto zemljište gde jagoda dobro uspeva, znate. Uslovi za uzgoj jagode su ovde odlični. To su obično parcele pod blagim nagibom, kao što rekao, blago ilovaste sa odličnim pH zemlje. Oni jednostavno, jagodi odgovara ovaj deo Pocerine i ovo, pa su se ljudi okrenuli tome. Ovde ne uspeva Bostan ili nešto drugo. Ljudi su primetili da ovde jagoda dobro uspeva, dobro rađa, i to je jedini razlog. A između ostalog i isplativa je ovako u zaštićenom prostoru. Pocerina je prva stiže na tržište. Uglavnom gajemo jagodu Kleri, sorte Kleri. Ona je najtraženija, izuzetnog je ukusa i eto. Domaćinstvo Živanovića nije tipično seosko gazdinstvo. Zoran i njegova supruga rade, dve ćerkice se školuju, a najstariji član porodice, majka našeg domaćina, brine da ukućane sačeka topao ručak na stolu. Dakle, nema ovde vremena za bavljanje nekom velikom proizvodnjom. Pa ipak, čak i sa svega desetak ari pod plastenicima, u kuću stiže pristojna dodatna zarada. Ovde se radi o zasadu 5500 biljaka. To nije veliki zasad u tom pogledu, ali za nas je velik, za našu porodicu. To nam je dodatno zanimanje, pošto smo zaposleni, radimo, a ovo nam je dopunski posao, od kojeg naravno gledamo i da zaradimo. Najteže ovde u ovom poslu je branje jagode. Tu beremo supruga, ja i deca. Deca malo pomognu, ali moramo angažovati i radnike. Kada pristigne jagoda, onda je to nezgodno, ne možemo mi sami to odraditi. Radnika nema puno, nama uglavnom pomažu iz familije tu i nekog platimo, tako da stižemo. Iz tog razloga što nema radnika, ne možemo ovo povećavati, ne možemo raditi u firmi, povećati ovo, izgubit ćemo na kvalitetu, jel tako? Možda ćemo imati više jagode, ali ne verujem da ćemo više zaraditi. Reklo bi se da je plastenička proizvodnja daleko lakša od one pod otvorenim nebom, ali i ona ima svoje minuse i izazove sa kojima se valja izboriti. Kritični trenuci su ukoliko padne sneg na ove plastenike, to treba skidati. Desi se da sneg padne u martu, plastenici se postavljaju sredinom ili početkom februara, ali krajem februara padne sneg, može sve ovo da uruši, sav trud, to da ode za jedan dan ili jednu noć. To je najteže. Ili neki jak vetar, neka oluja može ovo sve skloniti, pocepati. To nije ni malo jeftino, znate. To je jedini problem. I problem je, kažemo, već ta berba. Teško je naći radnike. To su, i ako nađete nekog, to su starije žene. Uslovi za branje jagode su teški. Obično, jako je toplo u plasteniku u to vreme kad ona stigne. Tako, to su probleme. Dobre strane su što ovde može na maloj površini, kažem, može da se zaradi novca. Naše poljoprivrednike je po pravilu jako teško naterati da poslušaju stručnjake ili uvedu neke novine u proizvodnju, što ih često košta teških promašaja i gubitaka. Na našu radost, poslednjih godina se taj negativni trend menja i sve veći broj domaćina angažuje stručnjake da ih savetuju. Jedan od njih je i naš domaćin, koji je čak i za svojih skromnih 10 ari proizvodnje obezbedio savete stručnjaka za zaštitu bilja. Pa znate kako, na početku kad smo gajali jagodu, shvatili smo da nismo se školovali mi za jagodu, za uzgoj jagode. Mi nismo bili mnogo stručni oko toga, angažovali smo zaštitara. Čovjeka koji je školovan za to, koji nadgleda ovo jagodu. Bez obzira što ovo nije veliki zasad, dolazi nam zaštitar Jovica Josić,
koji nam mnogo pomaže. On je čovjek od struke, školovao se za to. On zna šta treba i kako. A godina kao godina nije bila baš povoljna za jagodu. Bila je topla zima. Nije bilo, jagoda nije mirovala. Mnogo nesunčanih dana. Tako da nije, po meni nije bila neka godina, ali vidjet ćemo. Ja se nadam najboljem. U pitanju je jednoredni zasad jagode. Ona je jako bujna. Da, ko bude gledao da ne pomisli da je dvoredna. Ovo je jednored. Jednored, ja sam lično zadovoljan. Zadovoljan, kažem, imao sam pomoć od Jovice Josić, koji stalno nadgleda ovu jagodu i njegove preporuke poštujem. On je zaštitar i tako da mislim da smo stigli do nekog dobrog nivoa. Ovo proleće je zbog stalnih vremenskih promjena bilo puno izazova za sve poljoprivrednike, pa i za jagodare. Ali su se Živanovići uspešno izborili sa svim tim problemima i počeli da beru prve plodove 19. aprila. Zbog srećnog odabira i položaja parcela koje su blago ocedite i okrnute suncu celoga dana, iz ovog gazdinstva su prvi plodovi počeli da se beru nedelju dana ranije nego kod prvih komšija. Na naše veliko iznenađenje, uprkos velikom deficitu sunčanih dana, jagode iz plastenika Živanovića bile su sočne i slatke, kao da su uslovi za proizvodnju bili idealni, te ni kupaca ne manjka. Svu jagodu prodajemo kući u dvorištu. Dolaze nam kupci. U stvari zapravo imamo jednog kupca koji se bavi trgovinom i vozi tu jagodu za Beograd. Ona tamo završava. Što se tiče ostalih kupaca, ovdje u gradu ništa ne prodajemo, ne prodajemo u hladnjače ništa. Znači sve nam kupuje taj čovjek kući. To nam je i najbolje, znate kako. Ne gubim vreme vozeći jagodu, ne gubim vreme da odlazim po ambalažu, po novac, da mi uplaćuju, da ovo, da ono, jednostavno. Imam dobru saradnju sa jednim dečkom i tako da. Pored plastenika primetili smo i malu parcelu sa jagodama na otvorenom. Te upita smo našeg domaćina čemu je namenjen taj zasad. Malo jagode imamo na otvorenom. To je jagoda koja je kasnije posađena, koja se ne đubri vrlo malo i koja se isključivo koristi za pravljanje rasada. Jer jagodu gajemo samo jednu godinu. Ovo kad završimo branje, sve sklonimo, sve uredimo, sve pokosimo i premeštamo jagodu na drugo mjesto i sadimo novu jagodu. Nikada jagodu ne ostavljamo da držimo dve godine. Svake godine zasnivamo novi zasad jer nam je tako isplativije, a imamo i kvalitet bolji. O ovoj praksi stručnjaci bi imali podvojeno mišljenje. S jedne strane, odlično je to što se svake godine obnavljaju zasadi, što je daleko isplativije. Ali s druge strane, proizvodnja sadnog materijala iz živića sa proizvodnog zasada može da se pokaže kao loše rešenje, jer se tako potencijalno i bolesti prenose na novu biljku. Ipak, Živanovići do sada nisu imali takvih problema. Jagoda u prvoj godini daje krupniji plod, više rodi i manje imam posla u toj jagodi koju nanovo zasadim nego da bi održavao taj stari rasad za iduću godinu. Ja tu ne vidim nikakvu matematiku. Tu prvo iz razloga jer tu ne može biti jagoda u drugoj godini kvaliteta kao jagoda u prvoj godini. To što ću uložiti malo za ovu foliju i sistem i što ću napraviti rasad sopstveni, ja ću to višestruko nadoknaditi kad budem nanovo zasadio zasad. To smo samo probali jednom na početku i nikada više. Nama je to neisplativo i... Na kraju svakog razgovora obično pitamo sagovornika za planove i ambicije. Zoran je bio jasan. Nama je bitan kvalitet, a ne kvantitet. Širiti nećemo sigurno, samo ćemo gledati da popravimo kvalitet i gledat ćemo da ovu našu jagodu upakujemo u neku našu ambalažu, da se to zna da je naša jagoda i da se zna da je ona odgajana pod nadzorom stručnih ljudi. Da se ona može brati sad sa struka i jesti. Tamo neko kad jede da zna da je to jagoda od Zorana, Živana ili već koga, da se zna čija je to jagoda
i da se zna da su poštovane sve mere zaštite, eto, to mi je jedino u planu. A inače, proširenje ne, samo na kvalitetu da radimo. Naravno, kada se podvuče crta, svako očekuje zaradu, a nje u ranoj jagodi ima. Krajem aprila kilogram ovih mirisnih plodova trgovci su domaćinima u Gornjoj Vranjskoj na kućnom pragu plaćali 350 dinara. U piljerama Beograda i Novog Sada koštale su 700 dinara.